Van izlazak utorak, tako da Gdje ste bile? Bila je tu malo do grada. U kafani. Da po rebricama. U tami, da. I oni Stršić. Pa samo mogu reći da negdje većina ljudi proživljava sve ovo što se dešava u kući. I jako je stresno i jako je teško. Što se tiče ove nominacije, ja ću svakako Filipa opet poslati. Nekako sam uvijek na toj ženskoj strani, tako da ostavljam Dalilu. Hvala MC. MC Alex je sačuvala Dalilu, vjerojatno zbog Batore morala i da nije htjela. Šta bi? Ajde čujemo i Sandija, Sandi. Ajaj, taman Beli da vođa, ustane. Izvoli. A ja svejedno. A on je vođa, on je može Beli. Beli, izvoli. A i nominovan, dobro. Ajde, da. Pitaću produkciju, pošto je Sandi direktno nominovan, da li on može uopšte da nominuje. Mislim da ne može, logično. Beli, hoće li čujemo Belog, molim vas. Čekajte, Beli, izvoli. Ajde, okej, Bani, sačekaj. Izvoli, Beli. Dobroveče gledocima, dobroveče Milane. Dobro jutro, kako god. Pa, nažalost, od pre dve nedelje ovdje kad su sedeli, nije se mnogo promenilo. Ovo je sve ide svojim tokom, otprilike kako sam ja video da će ići. Ja sam pretpostavljao, mislim, video sam... Filipe. Milane, ajde, pusti bre ovo njegove telefone. Davi me, kako ti nemaš pojma šta piče. Ajde, što se tiče cara, sa carom imam korektan odnos, mislim da je super je momak, kad god ono, što vi, u ove dve nedelje smo pričali, par puta smo pričali ono jedan upoznavanje, tek mislim da ima perspektivu neku da ide napolju kad budemo izašli za Blejmo, imam... Čekajte! Mislim da je normalac, to što ovdje ima neke stavove koje je to okej, ljubomora, mislim da mu nije... Jača strana. Pa ne, to mu jača strana, nego ako misli da ostvari neki odnos sa Dalilom, treba malo da bude uz nju i da spusti loptu, to je to. A što se tiče Dalile... Čedovića. Što se tiče Dalile, Dalila je to što ona izabrala, to je njen put, ja cenim to sve, samo ne cenim to kako se odnosi prema Dejanu u nekim stvarima. I kad je u pravu i kad nije u pravu, ide, mislim ono, a mislim da ne bi trebalo tako da bude prema njemu, da, zato nju ću poslati i to je to. I Beli je poslao Dalilu, tačno je sada 22:20 za Dalilu. Dalila je u blagom vodstvu, a mi ćemo sada čuti... Ja sam uvijek u vodstvu. Gospodina glumca. Sale, dobro jutro. Dobro jutro svim. Da čujemo tebe, Sale. Već u svima. Izvoli, Sale. Moje familije, ovako. Tiše. Ajde, čuti, molim te, ja čujem nominaciju. Znači, brzo, cijelu noć se nisu gasi. Ide, šeta od ogledala do ogledala, istiše nešto što ne bi trebalo da istiše. Izvoli. Meni samo nijasno zašto ti diraš sve ove lošije reality igrače pre nas boljih, ovako krem de krem, pred sam kraj. Ne možemo da kažemo naše mišljenje, to možete, zezim se, ja. Imate porodični sastanak, imate oči u oči. Šta reći iz ove Bermudski trougao? Brzo ću, samo ću reći, ja moram da imam tri minuta, svoja tri minuta minimalno, prema to ostavite na miru. Ovo je neki državu, ja sam bio na ovom mjestu gdje je sad Dejan. Znači, pre 7 godina, to se meni desilo. Uopšte nisam bio pripreman, znači, ošinulo me samo tako što imao dete. Spreman. Nije bitno, slušaj, nema za baš. Znači, ošinulo me samo tako. Znači, ja znam da nisi bio spreman, da te to dotuklo ovako. Znači, ti si još uvijek u šoku. Moj ti je savjet, sa svoje 48 godine, to sam prekinuo kratko. Ja sam imao iskustve sam u tome. Znači, prekini zdravo, tere svoj život, idi dalje i to je to. Znači, nemoj, šta je tu? Ova njuška. Znači, ovako, Dalilom nemam neki kontakt sa carom, imam dosta korektan odnos. Ne znam šta kažem za Dalilu. Interesantna osoba za ovaj komentiranje, što ću vidio komentiram, to ću sada na poručnom sastanku da te iskomentarišem malo bolje. Ovako ćemo daš, što se tiče Filipa Cara i tebe, ovako, zajedno ćemo skomentirati. Ajde čujemo. Filip Car, stvarno se bahato ponašaš odrano dok ljudi nominu. Koliko sam gledao zadrugu, ajde Filipe, šerap. Evo kako te poštuju, ajde pričaj. Koliko sam gledao zadrugu 4, koliko sam ovdje 2 mjeseca upoznao Filipa, znači on je čovjek
budaletina koja ide levo, desno, sveta na svet, ne može se snaći. Vidim sad stvarno da se on stvarno nešto zalepio, kao daš prvi put vidim tako nešto, a ako budeš ovo razjebo devojka napravila tako veliki korak, znači razjebala sve zbog tebe. Znači, ako budeš ovo sjebo, ja ću te tako švačun da ti lupim, da samo znaš. Da Ovo je nasilje. Molim produkciju da reagira. Znači, ne nasilje. Da je samo malo niži, ne lupo bi ga, pošto je veliki i ne mogu da ga dovati. Onda nju šalješ. Ne, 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 ovako, pošto sam prošli put poslao Dalilu, bila me nešto iritantna, izvrnila me ovako. Sad nešto počne nešto da mi se javlja ono zbog Filipa, pošto me Filip hvali kod nje. Neću tebe da šaljem. Ne, nego si ti mene kudio kod Filipa, rekao ne, kako ti, ja ne razgovaram s tobom, kako... Pusti ti Filipa, šta ti Filip priča? Dobro, ja, to možete popisati ja ti kažem, prošli put sam poslao Dalilu, ja sam džentlmen, ne mogu tako stalno, napravit ću obrat mali, šaljem Filipa Cara, sačuvit ću Dalilu. Hvala Sale! Sale glumac je poslao Filipa Cara 22-21. Pa se reći da šaljem ti kaže, neću popisati. Možda će izjednačiti, vidjet ćemo sada. Ne mogu da bude gol. Nevenu, Nevena, dobroveče. Dobroveče, Milane. Dobroveče. Kako si, Nevena? Dobro. Ajde, čujemo tebe i da vidimo. Pa neću da dužim nešto mnogo. Pričala sam malo i sa Dalilom. Niko se danas nije osvrnio na klip koji je bio. Svi su komentarisali nešto, ali u krug, nevezano za taj klip. A jasno, na klipu smo čuli da je Dalila, da kažem, u nekom strahu od toga šta će biti ako budu bili ovdje ulasci. Što znači da... nema baš toliko poverenja u njega i da nije sigurna da li je to što je uradila. Možda bi svakako to uradila jer se tako osjećala, ali nije sigurna da li je možda trebalo da napravi tako krupan korak. Znači, ja mislim da ona nije toliko sigurna u njega. Dobro, pa. Što se tiče ovoga, ne osuđujem ni jedno ni drugo. Jednostavno, ako nema ljubavi i nema potrebe da živi u nekom odnosu koji njoj ne odgovara. Dosta ljudi ovdje vidim kako su večeras pričali, a 80% tih ljudi prilazi Dejanu svakodnevno, što je jako licemerno. Ništa, zadržat ću Dalilu kao i prošli put. Ženska solidarnost. Hvala. I Nevena je poslala Filipa Cara. Šta je ovo ženska solidarnost pred kraj nominacija? Bane Đokić, Bane, dobroveče, čujemo i tebe. Dobro jutro, Milane. U pola pet me svaki put budiš da nominujem ljubav. Ali, ne, totalno izgubim koncentraciju, ono što hoću da kažem... Ali to ćeš reći na sastanku porodicu. Pa dobro, i ovdje mogu da kažu drugi na sastanku pa pričaju po pola sata. Dobro. I ono što ja hoću da kažem, ne mogu da kažem. Tiše, možeš. Tupav i glup i da ništa ne razgovaram ni ne pričam ovdje za stolom. Ali to će biti kratak i bit ću glup. Nisam... Više mogu sam elektrisan. Nisam ja ovdje ni sud da sudim o nečijem braku ni o vezi. Neću ništa sada da komentarišem o tome. Svako će nositi svoj krst na svojim leđima. Šta da kažem, ja u toku dana promenim nekoliko puta svoje mišljenje gledajući situacije i saosećam se sa njima. Nije mi bilo dobro zaista i juče, ni preključe, ni večeras kad sam gledao sve ono. Pokušam nekako da se saberem. Žao mi je jednog i drugo. Ali šta da kažem, pričat ćemo na sastancima, eto, ostavljam Dalilu. Tako i u toku dana, ljudi, vi sve što komentarište, to se sve čuje. Tako je, da. Nije. Okej, znači šalješ Dalilu? Ne, zadržavam. Sačuvat ćeš. Bane je sačuvao Dalilu. Hvala, Bane. Četvrti po redu do sada. Čućemo sad Aleksandru. Aleksandra, dobroveče. Kosadinović. Šaljem cara, ostavlja. I Aleksandra šalje cara, ostavlja Dalilu. A sad ćemo čuti Gruju. Gruju, dobro jutro. O, dobro jutro, Milane. Izvoli, Grujo. Dalila i Filip Car. Čekaj da ih vidim malo bolje. I noni. Pa neću pričati o ovom odnosu nikom. Lepo si smršao, Grujo. Ja? Da. Jel da? Ispašeš još izgođušan do kraja realitu. Hvala, kako? Ispašeš izgođušan. Ja, pa hvala. Možda. Da. Sjeti se ono... Dalila, ne gleda oženjene muškarce. Tiše! Neću komentarisati stvarno ovaj njihov odnos, neću da se mešam u to iz nekih svojih razloga. Što se tiče cara... Čekajte ljudi, ne čujem kad stojim pored njega. Što se tiče cara, mogu ponoviti mišljenje kao i prošlog puta, ništa se nije promenilo, imamo korektan odnos, imam stvarno iskreno dobro mišljenje o njemu, s tim što, eto, ukazao sam mu već ono na to ponašanje što se tiče te nervoze i toga da mora sam da koriguje. Zato zbog situacije, ja bi se i više i družio ovdje normalno pa to. Pretpostavljam da da si spolja drugarčina, ali ovdje ne možeš jednostavno to da pokažeš. Za drugari? Što se Dalile tiče,
Ona je mene vređala, zna i sama, pre jedno 3-4 nedelje, bez ona ikakvog velikog povoda. Sada je bilo u braku. Da. Bila sam tad nervozna. Ona je tad bila isfrustrirana. Izvinjavam se i tebi za vređanje. Hvala, prihvatam i ti. Ne znam što da kažem ljudima, stvarno jesam vređala, mislim, ne znam što da vam kažem. Jeste vređala. Izvinite, nemam razloga da budem s tobom u svađi isto. Da. Pobacala te tanjire, iznervirao si me kad si držao onaj monolog bez razloga. Ne, to ste vi držali monolog, ja samo ćutam. E, to me nerviralo zato što sam ti rekla, smatrala sam da kad imaš svoje teme, trebaš da pričaš, a kad je bilo nešto vezano za Drugoviziju, što uopšte nije bitno. Pa dobro, meni je možda bilo bitno. Dobro, tebi je bilo bitno. Smatram sad da trebamo čut gruju. Izvinjavam se. A i pre toga, seti se da si mi pre toga vređao. Da duše ti mene nisi nikad uvrijedio, tako da evo, izvinjavam te s ovim putem. Okej, prihvatam izvinjenje. I pre toga si me vređala tamo na... Ali nebitno. Dobro, i tad mi nisi dao da sjedne. Nije baš tako. Sjećam se od svega. Da, ali nije baš tako to bilo, ali dobro, ispalo je tako. I mislim iskreno da se tebi ovo nije desilo, da bi ti svaku drugu kome se desi ovo, da bi osudila. Najstrašnije, mislim da ono, da jednostavno ti si... Vjerovatno, da. Takva si i to je to. I ne sviđa mi se kod tebe što vređaš ostale učesnike. U smislu ono kad kažeš svi oni debili, svi ovi... Ne vređa više, ali za koga smatram da treba da doživi uvredu, ja ću ga uvrediti. A na silu se neću svađati nisak. U suštini to je to. Tako da ću postati Dalilu zbog toga. Navio sam zašto. Gruja je poslao Dalilu, sačuvao Filipa cara, a evo kažu ovdje najslađe za kraj. Bože, Đole, VIP kralj. Izvoli. Dobro večer svima. Pozdrav svim mojim... Ja ću sesti. Pozdrav svim mojim fanovima koji me glede i koji su čekali do sada da kažem svoje prelepo mišljenje. Kinder jaje sa nogama i rukama i glavom. Pa evo, ja sam doživao danas jako veliki stres. Znači, i snajka se potresla, mora sam Flobin odmah da popijem i komšije je otišao. Meni si rekao da si popio organik i morao da sad. I to sam pored toga, da, pozdravila mi odmah. Znači, Stanija, volimo te i dalje. I šta znam, i komšija je pobegao pa se vratio, hvala Bogu, molio sam se. Tako da eto, sad ne znam, razbesnilo me sve to, iskreno, i sad ne znam koga bi. A dobro, ti si jedan od onih koji dolaze kod Ekije i hoće da mu kao da ga raspolože. On kaže, vane me se, Đole, nije mi ni do čega. Svašta se tu desilo između mene i Dekija, mislim, od kada se ofarbao plavo, počeo da mi se sviđa i možda tu i neka ljubav se rodi. U nedelje za dva dana. Hvala Dalili što se sklonila od njega, mislim, meni je to drago. Tiše! Ali, eto, ipak, ne znam, ja bih ipak Dalilu da pošaljem. Dalilu? Da. Evo, Đole, kralj je poslao Dalilu. Ja mislim da, ako dobro sabiram, 24-22. Tako je. 24-22 je za Dalilu. Dalila je prvi nominovani za drugar, a ti si već nominovan direktno, Sandi, tako da, znači, pored Sandija, Dalila će biti